Sada ćemo malo da pričamo o rekreaciji najmlađih. Deca su još danas na prolećnom raspustu i nadamo se da su iskoristili slobodne sunčane dane za boravak napolju. Koliko je to važno, razgovaramo s našom gošćom Jasnom Đukić, predsednicom Društva pedagoga fizičkog vaspitanja Vojvodine, koja je dakle naša gošća ovog jutra, pa eto, dobro nam došli unutra u studiju, ali pričamo o temi koja se tiče spoljašnjeg prostora. Jasna, koliko bi da li postoji neka mera, satnica koliko bi deca zapravo trebalo da budu napolju? Dobar dan, hvala vam još jednom na pozivu, s obzirom da je ovo uvek aktuelna tema. Što se tiče neke minimalne fizičke aktivnosti koju deca treba da upražnjavaju, da li u uslovima, znači, spoljašnjim ili unutrašnjim, to je nešto što je Svetska zdravstvena organizacija preporučila, a to je 60 minuta dnevno. To je neki minimum za obezbeđivanje pravilnog rasta i razvoja, ali kažem minimum i preporučuje se svakako da to bude mnogo veći broj minuta, odnosno barem 2-3 sata da deca budu fizički aktivni. A koliko se menjaju aktivnosti dece napolju iz generacije u generaciju? Šta nam deca danas rade napolju? Da li do vas dolaze informacije? Mene raduje činjenica da recimo ovaj prolećni raspust, pre svega imali smo i to jako lepo vreme, veliki broj dece je izašao iz grada. Da li je to bila neka porodična aktivnost i da su otišli na planinu i tako dalje, to je nešto što ne mogu svi sebi da priušte. Imamo onaj broj dece koji odlazi tradicionalno na selo kod bake i deke i onda su to neka posebna druženja i okupljanja. Toga ima još uvek. Deca koja ostaju u gradu, prosto kad prolazim kroz grad vidim da su nam sad te neke igralište na pored naših zgrada, da su nekako puna i ima graje. Deca su u pratnji nekih starijih, ali u našem gradu imamo dovoljno mesta da deca ispune slobodno vreme. Samo je važno da roditelji organizuju tako da im obezbede da mogu da budu bezbedno tamo, odnosno da odu u taj prostor. Osim što je uloga roditelja upravo ta koja se tiče bezbednosti, koliko roditelj treba da bude i uzor detetu kada je reč o boravku u prirodi i generalno aktivnostima napolju? Naravno, to je zadatak svih nas. Porodica ima najveću ulogu, jer kao što učimo decu nekim higijenskim navikama od malih nogu i podrazumevamo da oni to usvajaju, više se ni postavlja pitanje da li se peru zubu jutru. Ista je stvar i sa fizičkim aktivnostima. Ja sam pomenula da u razgovoru ranije i u pripremi za ovaj razgovor da mi imamo projekat Svako dete ima pravo da odrasta zdravo i gde imamo uključen određeni broj odeljenja gde deca u osnovnim školama imaju svaki dan čas fizičkog i zdravstvenog vaspitanja. Ono što i srednjoškolci umjesto 2-4, smatram da je taj uzrast od 1. i 4. razreda zbog senzitivnih perioda jako važan, jer se u tom periodu zapravo stvara ta navika. Ukoliko je ona potkrepljena i tim kad dete završe školske obaveze i školske aktivnosti, da zajedno sa roditeljima negde ode u zajedničku vožnju biciklom, naš grad dozvoljava da taj aktivni transport takođe bude popularan i s obzirom da ulazimo u proleće, to može da bude jako, jako značajno. Deca se zabavljaju, prelaze od tačke A do tačke B i prosto fizički su aktivni. A koliko se razlikuje aktivnost dece u gradskoj sredini i u seoskoj? Nekako u gradu svako maltene dete ide na neki sport. E sad dobro, fudbal, atletika su sportovi koji se treniraju napolju, ostali sportovi mahom unutra. Koliko se te aktivnosti dece razlikuju danas ako dete živi u gradu i ukoliko živi u selu? Pa zavisi zaista od sredine, od šta imamo u ponudi od određenih sportova. Malo je sportova, kao što ste rekli, koje imaju svoje trenažne aktivnosti u napolju. Imamo neke sportove koji neki uvodni deo, pripremni deo i tako dalje zaista se trude da izvedu decu napolje, što je u redu, kao neke bazične pripreme. Ali mislim da decu danas prerano ubacujemo i u neku ranu specijalizaciju. Oni treba da prođu sve te bazične sportove, kao što je atletika na prvom mestu i obuka plivanja. Gimnastika je sport koji generalno daje nam dobru bazu za sve kasnije. Razlikuje se zato što za selo i grad, zato što je u gradu mnogo veća ponuda sportova. Deca u selu, obično ono što je u tom selu popularno, onda idu na taj sport u principu
sva deca i malo roditelja iz sela vode u grad, jedino ovde u prigradskim naseljima gde je to moguće. Ali deca i u selu sada su mnogo manje na polju nego što su ranije bila. A da li vam se čini da se deca igraju i to vreme koje provode na polju drugačije se sada ponašaju u odnosu, recimo, na pre, na naše generacije, na vašu generaciju? Da li smo mi bili češće na polju nego oni danas? Sigurno postoji velika razlika. Vaša generacija je sigurno bila više na polju, da ne pričamo o mojoj, mi smo bili non-stop. Što se tiče dece, danas oni su često na polju, ali to podrazumeva da sednu u krug i da su telefoni u rukama. Ti telefoni mi ne možemo da ih izbegnemo, ali ukoliko ugrade neku aplikaciju pa ih motivišemo i mi nastavnici da broje korake pa da sabiraju korake pa da se pojavljuju na nekim nagradnim konkursima koji raspisuju razne sportske organizacije, onda je to nešto gde to može da bude i korisno. Sa druge strane, zaista smatram da ovo, isto smo u razgovoru pomenuli, taj školski sportski dan, odnosno nedelja školskog sporta, je deo programa nastave i učenja fizičkog i zdravstvenog vaspitanja i ulazi onaj segment van nastavne aktivnosti. To su, kao što su nekad bile popularne sekcije, one i danas postoje, ali organizacija nedelje školskog sporta je u obavezi za svaku školu da izabere nekih nedelju dana, odnosno dan po dan, da budu za namijenjene sportskim aktivnostima i to je idealna prilika da deca budu napolju. To je, obično se planiraju se školski kroz, znači, prolećni i jesenji. Imamo nedelju školskog sporta, poslednja nedelja septembra, to je na evropskom nivou i onda se obično taj školski jedan, školski sportski dan organizuje u okviru dana škole, odlazak u prirodu na planinu, Fruška Gora nam je blizu, tako da imamo i obavezne fizičke aktivnosti gde je moguće da se neki segment nastave izvede napolju. I to je nešto što je apsolutno preporuka i nikad nije dosta. A koliko su nam dovoljni, odnosno deci, koliko su dovoljni časovi fizičkog vaspitanja? I evo, pomenuli smo da deca idu i na neke svoje sportove. Da li onda to možda i previše sporta u jednom danu? Ne može da bude previše, zato što su to dozirane aktivnosti. Što se tiče samog časa fizičkog i zdravstvenog vaspitanja, znamo da nam je u redovnom rasporedu da se deca 5 minuta ranije moraju se pustiti. Znači, oni imaju tu nekih, ako imamo 25 do 30 minuta aktivno na času, to je ipak samo 30 minuta. Znači, neophodno je da deca imaju i sportski trening. Za decu mlađeg uzrasta i sat vremena je sasvim u redu, zato što prosto njihova pažnja je kraća i ne mogu da u punom kapacitetom odrade duže treninge, a sa druge strane boravak na polju ne može da zameni ni jedan trening. A sad, setila sam se kako ste rekli da deca imaju neki kao bazni sport od kog počnu i da kako žele da menjaju. Znači, roditelji, kada dete poželi da promeni više treninga, da proba različite sportove, to je sasvim u redu, čak je i prihvatljivo, tako dok se ne pronađe. Pitanje do koje mere, pošto deca nekad u nekom uzrastu posle par treninga već im to malo dosadi, pa bi nešto, pa kad roditelj treba da kaže, e sad si izabrao sport, dosta, a koliko treba da ga pusti da bira? To zavisi, zaista mogu da kažemo, od deteta. Moramo da prepoznamo, najbolje roditelji poznaju svoje dete, isto tako mogu da konsultuju i nastavnika zato što mi radimo i ta motorička testiranja, a može dete da se odvede u neku ustanovu da se to odradi, prosto da se vide zašto ima predispozicije, jer to može da bude značajan faktor. A sa druge strane, dete zaista mora mu se dozvoliti da ima uticaj na taj sam izbor, bez obzira koliko se roditelju izbor sviđa. Ja sam da zaključimo kratko, fizički benefiti i psihički benefiti za decu bavljanje sporta. Moram da kažem, u okviru ovog istraživanja, kad sam pomenula taj projekat, znači tu gde imamo decu od 1. do 4. razreda i učitelji su stalno sa njima, znači deca koji imaju svaki dan samo fizičko vaspitanje, njihova koncentracija je mnogo bolja, jednostavno su spremniji, lakše se pokreću za sve što treba da rade i uopšte ceo proces nastave može da ide ka onoj aktivnoj nastavi koju težimo svi da imamo. Znači, kad su u pitanju neki drugi predmeti, da prosto sam pristup bude aktivno kretanje. Da. Hvala vam najlepše što smo govorili. Zdravom telu, zdrav duh i um. Hvala vam lepo još jednom.